Na konkursu Ministarstva kulture opštini Babušnica odobran je projekat vredan 4 miliona dinara za sanaciju krova zgrade Doma kulture. Pored toga, ova opština dobila je i 100.000 evra preko razvojnog programa EUPRO za unapređenje energetske efikasnosti zgrade, a nedavno još oko 147.000 evra za uređenje enterijera. Radovi bi uskoro trebalo da počnu. Kroz program koji finansira EUPRO, dobili sredstva za sređivanje enterijera, za rekonstrukciju postojeće kotlarnice i obezbeđivanje još neke tehnike. I biće to jedno zdanje kako i treba da bude što se tiče jedne ustanove kulture i postojeće uslovi da se sprovodi program koji inače imamo i da će mladi sa zadovoljstvom dolaziti i učestvovati u našim programima. Rekonstrukcija zgrade Doma kulture doprineće kako poboljšanju uslova za rad, tako i obogaćivanju kulturnog života u opštini. Zgrada Doma kulture zaista je stara, ništa nije tu ulagano. Sada ćemo ovom pričom zatvoriti tu priču oko Doma kulture i napraviti zaista jedan lep objekat gde će promovisati i kulturu i sadržaje za mlade i naravno unaprediti život građana. U zgradi Doma kulture smešteno je nekoliko važnih opštinskih organizacija: biblioteka, turistička organizacija, kancelarija mesne zajednice i udruženje građana Zelena zemlja.